Kežmana, Taribo Vesta i Deki Milović. Čitam da se smejem i onda se obavezno čuvam od promaje, malo jedem i čekam priliku iz inostranstva za posao. Sve što možeš učiniti sutra, nemoj raditi danas. Imala adaptacije. Prvo Rano je za tugu, tu se najbolje upevam da mogu dalje lepo da pevam. Od Harisa Džinovića, Rano je za tugu. Sa Rafaelom Nadalom, dan posle, posle Roland Garrosa, uzmem lepo lovu, slikam se sa onim lepim devojkama ispod Eiffelove kule i uzmem lovu.